Nije mogao da sakrije tugu. Za drugarka Dragana Mitar je u toku emisije Pitanje gledalaca javno priznala Vladimiru Tomoviću da se sa njim poigravala i da je služio kao paravan da bi se osvetila Edisu Fetiću. On je dostojanstveno priznao poraz, iako mu nije bilo svejedno, onda je nakon završetka programa napustio belu kuću i uputio se ka ekonomskom dvorištu kako bi nahranio svog psa Ajaksa. On se pobrinuo da njegovom ljubimcu ništa ne zafali, a onda se vratio kući i vidno uznemiren prošetao kako bi mogao da vidi šta Dragana radi, da li je odmah pala u naručje Edu. U video prilogu koji se nalazi na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge možete pogledati kakva je cela situacija bila. Kako je proveo u dvorištu sa Ajaksom, kako je odreagovao i gde je gledao i gde je tražio Draganu Mitar, šta radi sa gospodinom Tortom i slično, sve to na tom i u tom videu sa zvaničnog YouTube kanala Zadruge. Ukoliko niste, pretplatite se na naš YouTube kanal Balkan Vesti.